sali ovde u Plavnišu, u zgradi komisarijata za izbeglice i popravljamo se zahvaljujem da smo ustupili zgradu, da držimo ovu promociju gde je profesor dr. Milan Micić održao promociju svoje knjige Dolazak. Naime, knjiga govori o svim raseljenicima koji su 1921. godine došli da pomognu na svojoj majici Srbiji i promoju ka Solunskom frontu, gde su napuštali svoje kuće, gde su napuštali svoju domovinu, gde su osjećali da je Srbija njihova majka. Zašto je ovo bitno? Bitno je zato što svaki narod god ima kulturu, do tada će da postoji. Kultura mora da nam bude na prvom mestu, jer samo tako možemo da opstanemo i ostanemo viđeni i da budemo uvek na pravom mestu gde prezentujemo svoju zemlju i svoje poreklo. Večeras u sali smo videli kako to dolikuje našoj maloj opštini Plandište, veliki broj ljudi koji je zainteresovan, ali takođe dolikuje opštini Plandište da ima 22 nacije i ima 5 jezika službene upotrebe. Videli smo i druge nacije, videli smo i Mađare i Rumune, i Makedonce i Slovake, pored Srba naravno Rome, gde su došli na promociju ove knjige i samim tim nam govori o tome koliko složno živimo i koliko cenimo i poštujemo jedni drugi. Nastavimo na tome, nastavimo kao lokalna samouprava, pre svega i kao naš predsednik gospodin Aleksandar Vučić da održimo stabilnost i mir i svakako da ako sami sebi pomognemo imat ćemo razumevanja i pomoć sa strane. Snagu da ostanu novi Plandište. Moje srce kucaje.